Zahvaljujem se, uvaženi potpredsedniče Narodne skupštine, gospodine Arsiću, uvaženi ministri sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, veoma su važne tačke današnjeg dnevnog reda, važni predlozi zakona koji će omogućiti brojne benefite kako za građane Srbije, tako i za privredu, o čemu smo u dosadašnjoj raspravi već čuli dosta toga, kako od predstavnika vlade, tako i od ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa i od narodnih poslanika. Nažalost, ponovo smo ostali uskraćeni za debatu sa nekim kolegama koji ne žele da prisustvuju sednici Narodne skupštine. Oni kažu da bojkotuju rad parlamenta, iako uredno naplaćuju putne troškove i sve ostale prinadležnosti u tom smislu, što je u najmanju ruku licemerno. Razvijaju nekakve transparente, izvode nekakve performanse tu ispred Skupštine, pričaju razne nebuloze na tim njihovim konferencijama za štampu ovde u holu Narodne skupštine, šta god kome od njih padne na pamet. Kao da su ih građani birali da se šetkaju ovde. A građani su ih birali da bi zastupali njihove interese upravo ovde u sali Narodne skupštine. Ali to je njihov problem. Kako će objasniti biračima da ne dolaze na svoj posao, da ne obavljaju svoj posao za koji su ih građani i birali, za koji primaju platu, ne tako malu platu. Međutim, šta je ovde mnogo ozbiljniji problem? To što ta njihova lupetanja na tim konferencijama za štampu postanu vest. Okupe se, održe konferenciju za štampu, nalupetaju se i to postane glavna vest u medijima. Glavna vest. Upravo na tim neslobodnim medijima, upravo na tim ugnjetavanim medijima, na tim istim medijima za koje oni kažu da su pod kontrolom vlasti. Na gotovo svim medijima, i juče, ali i danas, ste mogli da pročitate i da vidite kako takozvana opozicija bojkotuje rad parlamenta. Gotovo ni reč o tome da je počelo redovno prolećno zasedanje Narodne skupštine. Gotovo ni reč o tome šta je na današnjem dnevnom redu Narodne skupštine. Koji su zakoni na dnevnom redu? Gotovo ni reč o tome šta je izneo neki pripadnik vladajuće koalicije. A svuda ste mogli da vidite tu njihovu sliku nekakvog transparenta koji su razvili. I ja sad očekujem sledstveno tome u narednim danima da jednu detaljnu reportažu kolike su dimenzije tog transparenta, od kakvog je materijala napravljen taj transparent, kolika je dužina, kolika je širina, šta je doručkovao Boško Obradović, šta je ručao Dragan Đilas. E, to je taj medijski mrak. To je to gušenje medijskih sloboda. To je ta diktatura o kojoj oni uporno pričaju. RTS je poseban slučaj. U 23. minutu jučerašnjeg dnevnika oni daju prilog o redovnom prolećnom zasedanju Narodne skupštine. I naravno, opet je glavna vest da pojedini predstavnici opozicije bojkotuju rad parlamenta. To je za njih glavna vest. I opet imamo transparent. Glavna vest im je da poslanici koji imaju podršku građana, koja se meri u promilima, dakle ne u procentima, nego u promilima, da su oni bojkotovali parlament. Koga to zanima? Koga zanima šta ima Boško Obradović da kaže? Koga zanima u Srbiji da li Boško Obradović bojkotuje parlament ili ne bojkotuje parlament? Ne glasa ni šira rodbina za njega. Evo jedan primer klasičnog medijskog spina u jednom tabloidu koji podržava taj Savez za Srbiju. Kaže, danas je u pitanju, kaže na naslovnoj strani: debata u Srbiji je ugušena. Dakle, klasičan medijski spin. Ko je ugušio kakvu debatu? Ko guši koga uopšte? Pa vi bežite od debate. Pa i danas su pobegli od debate. Svaki dan oni beže ovde od debate. Dakle, u pitanju je jedna klasična zamena teza u kojoj oni koji su uništili ovu zemlju, oni koji su opljačkali ovu zemlju, surovo je opljačkali, pritom napunili svoje džepove, sada hoće da se vrate na vlast. E sad, znaju da ne mogu na izborima to nikako da ostvare i zato izmišljaju nekakve bojkote, nekakve proteste, hoće na ulici po svaku cenu da se vrate na vlast, samo što vam to neće poći za rukom. Zahvaljujem. Zahvaljujem.
Zahvaljujem, predsedavajuća, uvaženi ministri, dame i gospodo narodni poslanici, pa ovlašćeni predstavnik naše poslaničke grupe, uvaženi kolega Orlić, je taksativno izneo danas u svom izlaganju sve one benefite koje ovi predlozi zakona donose i za građane i za privredu, kako kada je reč o predlozima zakona, tako i kada je reč o brojnim sporazumima, memorandumima i protokolima koji su danas na dnevnom redu. Svakako da Srpska napredna stranka pruža snažnu podršku ovim zakonskim predlozima, ali i svim ostalim naporima vlade Srbije i predsednika Srbije kada je reč o sveukupnom razvoju Srbije, kada je reč o ekonomskom ozdravljenju, kada je reč o privrednom rastu, smanjenju nezaposlenosti, podizanju životnog standarda naših građana i sve ostalo. Nažalost, ili na sreću, bolje reći, mi smo danas uskraćeni za prisustvo nekih poslanika koji sebe nazivaju opozicijom. To su ovi Đilasovi poslanici koji navodno bojkotuju rad parlamenta, navodno bojkotuju rad Narodne skupštine, a ustanovili smo već da je u pitanju lažni bojkot. Lažni bojkot zato što uredno naplaćuju troškove, uredno naplaćuju, odnosno uredno primaju platu i sve ostalo za posao koji, uzgred bude rečeno, ne obavljaju. Verovatno da imaju neke druge obaveze, verovatno da dogovaraju scenario za ove njihove proteste koje organizuju poslednjih dana, samo što nemaju hrabrosti da priznaju da su oni organizatori tih protesta. Pa se onda kriju iza nekih nazovi glumaca, pa se kriju iza nekih nazovi umetnika, nazovi pisaca i tako dalje. I to sve ne bi bio toliki problem da ovih dana nije isplivala fotografija na kojoj takozvani lideri ovih protesta sede sa predstavnicima jedne strane ambasade. U jednom beogradskom hotelu, pogađate, u pitanju je američka ambasada. Evo ovde se vide ovaj Sergej Trifunović, za njega inače kažu da je glumac, a pre nekoliko dana je izabran za predsednika nekog pokreta. Tu je i neka Jelena Anasonović, ako sam ja to dobro zapamtio, ona je valjda organizatorka, formalna organizatorka tih protesta, sa trećim sekretarom američke ambasade, Katarinom Virginija Valzak. I sad se ovde postavlja logično pitanje, šta će predstavnici američke ambasade na sastanku sa organizatorima ovog protesta? Kakav to zajednički posao imaju predstavnici američke ambasade sa organizatorima protesta? Da li i kakvo učešće ima američka ambasada u ovim protestima? Ako ima učešća, onda bi bio red da nam kažu kakvo je njihovo učešće i da li će se bar ograditi od vešala i poziva na vešanje koje organizatori uporno sprovode. Bilo bi fair da dobijemo odgovore na ova pitanja i da se američka ambasada zvanično izjasni o tome. Jer sve ovo neodoljivo podseća na neke ranije proteste, neodoljivo podseća na neke ranije scenarije, na neko ranije mešanje nekih ambasada u Srbiji u unutrašnje stvari Srbije. Međutim, ovo više nije ona ista Srbija. Ova Srbija, današnja Srbija, neće dozvoliti nikakve scenarije i nikakve 5. oktobra. A posebno neće dozvoliti nikakav scenarij koji predviđa krvoproliće. I za sam kraj, da podvučem, na sve njihove pozive na vešanja, mi odgovaramo našom pristojnošću, još marljivijim i upornijim radom i, što je najvažnije, rezultatima koji su vidljivi na svakom koraku. Zahvaljujem. Zahvaljujem, predsedavajuća, uvaženi ministri, dame i gospodo narodni poslanici, pa ovlašćeni predstavnik naše poslaničke grupe, uvaženi kolega Orlić, je taksativno izneo danas u svom izlaganju sve one benefite koje ovi predlozi zakona donose i za građane i za privredu, kako kada je reč o predlozima zakona, tako i kada je reč o brojnim sporazumima, memorandumima i protokolima koji su danas na dnevnom redu. Svakako da Srpska napredna stranka pruža snažnu podršku ovim zakonskim predlozima,
ali i svim ostalim naporima vlade Srbije i predsednika Srbije kada je reč o sveukupnom razvoju Srbije, kada je reč o ekonomskom ozdravljenju, kada je reč o privrednom rastu, smanjenju nezaposlenosti, podizanju životnog standarda naših građana i sve ostalo. Nažalost, ili na sreću, bolje reći, mi smo danas uskraćeni za prisustvo nekih poslanika koji sebe nazivaju opozicijom. To su ovi Đilasovi poslanici koji navodno bojkotuju rad parlamenta, navodno bojkotuju rad Narodne skupštine, a ustanovili smo već da je u pitanju lažni bojkot. Lažni bojkot zato što uredno naplaćuju troškove, uredno primaju platu i sve ostalo za posao koji, uzgred bude rečeno, ne obavljaju. Verovatno da imaju neke druge obaveze, verovatno da dogovaraju scenario za ove njihove proteste koje organizuju poslednjih dana, samo što nemaju hrabrosti da priznaju da su oni organizatori tih protesta. Pa se onda kriju iza nekih, nazovi, glumaca, pa se kriju iza nekih, nazovi, umetnika, nazovi, pisaca i tako dalje. I to sve ne bi bio toliki problem da ovih dana nije isplivala fotografija na kojoj takozvani lideri ovih protesta sede sa predstavnicima jedne strane ambasade. U jednom beogradskom hotelu, pogađate, u pitanju je američka ambasada. Evo ovde se vide ovaj Sergej Trifunović, za njega inače kažu da je glumac, a pre nekoliko dana je izabran za predsednika nekog pokreta. Tu je i neka Jelena Anasonović, ako sam ja to dobro zapamtio, ona je valjda organizatorka, formalna organizatorka tih protesta, sa trećim sekretarom američke ambasade, Katarinom Virginija Valzak. I sad se ovde postavlja logično pitanje, šta će predstavnici američke ambasade na sastanku sa organizatorima ovog protesta? Kakav to zajednički posao imaju predstavnici američke ambasade sa organizatorima protesta? Da li i kakvo učešće ima američka ambasada u ovim protestima? Ako ima učešća, onda bi bio red da nam kažu kakvo je njihovo učešće i da li će se bar ograditi od vešala i poziva na vešanje koje organizatori uporno sprovode. Bilo bi fair da dobijemo odgovore na ova pitanja i da se američka ambasada zvanično izjasni o tome. Jer sve ovo neodoljivo podseća na neke ranije proteste, neodoljivo podseća na neke ranije scenarije, na neko ranije mešanje nekih ambasada u Srbiji u unutrašnje stvari Srbije. Međutim, ovo više nije ona ista Srbija. Ova Srbija, današnja Srbija, neće dozvoliti nikakve scenarije i nikakve 5. oktobra. A posebno neće dozvoliti nikakav scenario koji predviđa krvoproliće. I za sam kraj, da podvučem, na sve njihove pozive na vešanje, mi odgovaramo našom pristojnošću, još marljivijim i upornijim radom i, što je najvažnije, rezultatima koji su vidljivi na svakom koraku. Zahvaljujem.